Ako ovaj razgovor počnemo Ciceronovom rečenicom o tempora, o mores, kako biste je vi protumačili u ovom trenutku, imajući u vidu kontekst u kojem je nastala? Pa to je Ciceron rekao senatu, kada je bila, odigravala se ta takozvana Katilinina zavera i velika afera i uplašeni senatori nisu reagovali. Dopuštali su da ih Katilina, koji je bio veliki demagog, zastrašuje i da im preti i tako. I Ciceron je onda postavio to pitanje, ovo vremena, ovo običaj, dokle ćete ljudi da puštate da vas takav jedan zlikovac zlostavlja. I kad čovjek pomisli, pa nije baš bez sličnosti sa današnjim trenutkom. Na čemu se temelji sadašnjost našeg naroda ukoliko imamo u vidu nedovoljno poznavanje tradicije i neprecizne interpretacije prošlosti? Ja mislim da je to nešto što je deo mentaliteta i da je naš narod mentalitetski sposoban da se oslanja na svoju prošlost, na pretke, na tradiciju. To je naravno u naše vreme mnogo komplikovanije, jer nema više ni te usmene tranzicije, odnosno tradicije koja ide sa pretka na potomke. I tu su sad naravno taj prostor zauzeli drugi mediji, druga sredstva, to je sasvim jedno drugo vreme. Ali je to nešto urođeno. Moguće je da grešim, ali ja bih rekao da to nemaju svi narodi. I da možda, recimo, već na zapadu ta civilizacija je istanjila to osjećanje tradicije. Ono se formalno poštuje, ali nema te veze između, recimo, dece i roditelja, unuka sa dedovima i babama, kako je kod nas postoji. I to je nešto što ja verujem da je zaloga tog, da kažem, uslovno, tradicionalnog prenošenja vrednosti sa kolena na kolena. Ali ako se složite da je nedovoljno poznavanje sopstvenih vrednosti vrlo prošireno u našem narodu, onda je taj narod, odnosno naš narod, lako obmanjivati, kako ste i sami rekli, poluistinama i lažima. E sad, šta sledi iza laži, dakle šta dolazi posle laži i čiji zadatak u ovom društvu je da ukazuje na istinu? Pa, znate, to je samo po sebi očevidno da bi to trebalo bude deo sistema obrazovanja. Međutim, toliko stvari se danas isprečuje. Ja gledam, na primer, ja sam čovjek koji zalazi u vrlo ozbiljne godine i pamtim doba čak rata, Drugog svjetskog rata, kraja tog rata, pamtim. Pamtim te prve posleratne godine, velike oskudice. I sećam se u kojoj meri sam ja, recimo, zavisio od onoga što mi čita moj deda. No, deda mi je čitao narodne pesme i to je neverovatno. Posle 75 godina meni još uvek u svesti se okreću teki od tih stihova koji mi je on čitao. Nimalo glumački, sasvim jednostavno. Hoću da kažem, to je nešto što se dešavalo onda kad nije bilo druge oduške. I tu bih mogao da napravim analogiju uopšte sa sudbinom knjige. U teškim vremenima, vremenima oskudice, nedostatka drugih kanala za izražavanje i za komunikaciju, knjiga strašno dobija na ceni. I prosto je ljudi
žedni su nje. Ali složit ćemo se da u ovom trenutku kod nas knjiga nije baš taj postulat života. Samim tim, sa ovdašnjim čovekom, lako je nekako manipulisati tim poluistinama koje se šire na različite načine. Šta je posljedica toga? Pa naravno da to ima svoje ekvivalente u društvenom, pa ako hoćete i političkom životu. Jer knjiga sadrži istinu, uprošteno rečeno. Jeli? A televizija koja je dominantni još oblik uvek, komunikacije, velikom većinom, uslovima kakvi su naši, sadrži laž. Ni više ni manje od toga. I ona je neodoljiva. Naravno, kažem, sa društvenim i političkim posljedicama koje slijede, ali bih, znate, mislim da čitavu tu stvar sa popularnošću i prisutnošću knjige u životu čovekovom treba gledati malo u nekoj dijahronoj perspektivi. Kao što danas imaju mladi ljudi, ne znam, televiziju, onda te kompjuterske igrice, kao što mase imaju reality, ili zadrugu, parove, ili kako se zovu, tako su ljudi u antici imali gladijatorske igre. To je to hleba i igara, ili ta izreka. To je bila substitucija, to je bilo ono čime su se ljudi bavili, ne baveći se knjigom, kao što danas blenu u Pink i ne čitaju dovoljno. Ali opet, kad se kaže sve ovo što sam rekao, interesovanje za knjigu ne odumire. I neće odumreti prosto zato što postoji jedan gotovo, po mom nekom naivnom verovanju, jedan gotovo fizički odnos između čoveka i štampanog predmeta koji ima svoj miris, koji ima svoj dodir. Materijalni deo. I to je nešto što je neraskidivo. Očekivano je također da u jednoj društvenoj zajednici značajniji uticaj na građane izvrše i intelektualni neki krugovi, dakle predstavnici književnih krugova ili uopšte kulture, nauke i tako dalje. Da li je ovde to što bismo mogli nazvati elitom s razlogom dobilo pežorativni prizvuk i da li su ti ljudi koji bi trebalo da čine elitu zapravo u stanju da pomire to tendenciozno suprotstavljanje rodoljublja s jedne strane i evropskih kulturnih vrednosti s druge strane koje mi imamo de facto? Pa sad u tom vašem pitanju sadržano je nekoliko problema. Pre svega ta stigma, taj ružni pečat koji je udaren reči elita, ti bednici, da ne tražim reč dalje od toga iz ovih tabloida, to kad se govori o žutoj eliti, o krugu dvojke i tako dalje, to je zapravo izraz nedoraslosti, neostvarenosti i ljubomore i zavisti tih neukih prostaka koji su sad u trenutku kakav je ovaj naš društveni trenutak prosto došli na svoje. Vi imate na mestima gdje se donose ključne odluke nedorasle ljude koji naravno znaju da postoje oni pravi koji bi to mogli da rade bolje od njih. I zbog toga propaganda udara taj ružni pečat pojmu elite. Ja sam u svoje vreme objašnjavao šta za mene znači elita. Vi naravno imate Bogom danu elitu. To su oni ljudi koje je Bog dotakao i koji to što rade, rade savršeno. Šta ja znam, tražite primere. Evo vam, Nemanja Radulović kako svira violinu. Kako Duško Kovačević piše pozorišne komade. Kako Novak Đoković igra tenis. To su ti i to je elita nad elitom. Da. I s njima nema što da se razgovara. Ima i duhovna elita. To su recimo monasi koji se odreču sveta, koji neguju neke suptilnije ili duhovne vrednosti. Ali za mene elita, taj neki običan svet koji se ne razmeće svojim poreklom, koji ne priča da je, ne znam, da su mu preci bili ovo ili ono, ne nosi zlatni nakit, krstove i šta ja znam, koji se oblači normalno, koji radi svoj posao pošteno, radi ga kompetentno. Brine o precima, brine o roditeljima starim, odgaja decu, izvodi ih na put, ne misli o tome da napusti zemlju. To je za mene elita. Znate, i na tome počiva
i opstanak, pa i budućnost nacije, ako hoćete. Da li su oni taj deo našeg društva koji može da definiše istinske vrednosti u kontekstu novog doba? Pa naravno da oni to ne mogu da urade, niti je to zapravo njihov posao. Ta elita je ono što ja tako zamišljam kao kičmu nekog organizma, nekog velikog tela koji je narod. Ali da se to formuliše, to je posao intelektualaca. I to je posao onih koji ne žive da bi vozili skupe automobile ili da bi se hranili izobilno i skupo. To su oni koji bi trebalo da formulišu i da izraze to. A, znate, velika nesreća, naša nacionalna nesreća u ovom trenutku, što smo mi bili u jednom istorijskom periodu koji je otrovan. Mi smo prošli kroz taj period prividnog blagostanja, ali vi niste imali, narod nije imao pravu mogućnost da oslobodi misao. I mi smo živeli u tom nekom lažnom raju. To je definitivno uzrok ili razlog da se i srpska kultura nalazi zapravo u nekom stadijumu u kojem jeste danas. To je, kako bih rekao, organska povezanost. To su nerazdvojene stvari, jel, kultura jednog naroda i društveno-političke okolnosti. I ne može da povuče napred u takvim okolnostima. Ne, apsolutno isključeno, jer vi ne možete ostvarivati kulturne vrednosti. Vi ste imali u doba o kojem sam govorio, sami ste pomenuli besplatno obrazovanje. To obrazovanje bilo jako dobro. Ja pamtim, 80-ih, kada sam, gostovao godinu dana jednom prilikom u Americi kao predavač na dva univerziteta u Americi, sećam se koji je nivo njihovih studenta bio u poređenju s našim. Znate, to je bilo, što kažu, ko Bog i šeširđija. Tamo dolaze iz tih njihovih skupih srednjih škola, pa kao telići vas gledaju kad pokušate nešto da im govorite, što sam ja govorio svojim studentima ovde, jeli, kao normalnu komunikaciju. Hoću da kažem, obrazovni sistem je bio sjajan. Imali smo, uprkos komunističkim pritiscima, sjajne kulturne uzlete. Zaista neću da govorim, ne znam, Andriću. Ali pogledajte poslije šta se desilo sa tom takozvanom stvarnosnom prozom 70-ih, 80-ih godina, kakve su to vrednosti iskočile. Dragoslav Mihajlović, Milisav Savić, Vidosav Stevanović, Josić Višnjić. Imali ste te filmove izvanredne, Makavejev, Žika Pavlović, Ćaca Petrović. Sve je to bila jedna kultura vrlo visokog nivoa. I da to, taj potencijal postoji, danas vi to vidite, samo što su to danas više incidenti nego pravila. Podstaknuti nedostacima u obrazovnom sistemu u 80. godina prošlog veka, za televiziju Beograd snimili ste izuzetno gledanu seriju Mitove i legende sa idejom da bi širenje znanja trebalo da doprinosi boljem razumevanju i toleranciji. I onda ste posle rekli da se ispostavilo da ste bili u zabludi. E sad, posle toliko godina, gde je znanje i gde je obrazovanje u današnjem sistemu vrednosti i da li doprinosi boljem razumevanju i toleranciji? Znate, u slučaju te konkretne knjige, odnosno televizijske serije iz koje kasnije proizišla knjiga, to se pre svega radilo o verskom obrazovanju, odnosno o upoznavanju sa vrednostima koje su vezane za religiju, a to je kod nas bilo potpuno nepoznato. Prosto nije bilo, ne da nije bilo verskog obrazovanja, naravno da nije pod komunizmom, ali ste vidite, to je bilo sistematski zapostavljano i u širim kulturnim krugovima, a istovremeno činjenica je neosporna da vi ne možete se ni približiti najvećim vrednostima umetničkim, u književnosti, u slikarstvu, u muzici, ako nemate ta elementarna znanja.
jeli, kako je nastao svet, ko je Mojsije, šta je 10 Božjih zapovesti, ko je Isus Hristos, šta znači... I čemu mi pripadamo na kraju? To je, mi smo deo hrišćanske civilizacije i to apsolutno je bilo, ja sam se uverio, predajući na svetskoj književnosti, da mi dolaze Vukovci masovno na prvu godinu, a da ne znaju šta je stvari, šta je Novi Zavet. I zato sam ja počeo to da radim na televiziji i tu, kad danas mislim unazad, veliku zaslugu snosi pokojna Lola Vlatković, koja je bila urednik dečje redakcije. I onda kad smo to napravili, to je se pokazalo kao vrlo dobro prihvaćeno. I dan danas ta knjiga je objavljena pre 25 godina prvi put. Ona sad doživljava 607. izdanje. I to je u najvećoj meri ohrabrujuće. Prosto pokazuje da kod ljudi postoji interesovanje i da ne žele da budu inferiorni. Znate, kad dođe u muzej da razume šta vidi na tim slikama, kad uđe u manastir šta je na tim freskama. Dakle, potreba postoji, ali gde vi vidite znanje i obrazovanje u ovom našem okruženju? Pa, naš obrazovni sistem je pretrpeo nekoliko teških udaraca, još od Šuvarove reforme iz komunističkih vremena, pa do ovog prelaza na bolonjski sistem studiranja na visokom školstvu, čemu mi apsolutno nismo dorasli. Taj sistem je pravljen i ustrojen za vrlo bogate zemlje koje imaju i određene preduslove za to. Mi to nemamo, to je ono što se kaže, videla žaba da se konji kuju. Jel, tako smo mi u to uleteli. I ti nedostaci postoje, ali i dalje, uprkos svemu, uprkos megatrendovima, tim privatnim univerzitetima sa sumnjivim akreditacijama, tim nedoučenim ljudima koji se trpaju u profesore i doktore, jeli falsifikujući doktorate, vi i dalje imate, recimo, u poređenju sa drugim zemljama relativno visok nivo. E sad, televizija bi mogla i morala da odigra tu vrlo veliku ulogu. I meni se čini da je ovo upravo o čemu smo razgovarali malo čas, o toj mojoj seriji iz koje kasnije proizišla knjiga, to je primer kako se to može. Samo naravno, nečega se treba i odreći. Znate, morali bi ti reality programi da se svedu na pravu meru. Znači da se emituju ili na kanalima koji se plaćaju, ili da se emituju u kasnim večernjim satima. Ili da se nikako ne emituju na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Sad kad ste spomenuli medije, uzroke tog deformisanog javnog i ukupnog života u našoj sredini, osim u tom degradiranom obrazovnom sistemu, vi vidite i u medijima. Koja dimenzija domaćih medija prevashodno ima to pogubno delovanje na našeg čoveka? Pa to je jasno samo po sebi da su pre svega ti reality programi i ovo forsiranje tog šunda, jeli, tih vrednosti koje... tih sumnjivih vrednosti na koje se lako prima neobrazovan svet. Jer, pazite, opet da se ne lažemo, kod nas vi imate 40% funkcionalno nepismenih. Vi imate ogromnu većinu stanovništva koja nema taj obrazovni nivo da bi mogla da razlikuje, ne znam, Čehova od nekih petparačkih romana. Nemate to i on je dezorijentisan. I tu bi sad televizija, kad bi bilo jedne prave inicijative, jednog ozbiljnog napora, da se iskoristi ta neizmerna moć koju televizija ima, taj kulturni nivo bi mogao da se podigne samo, što bi posledice bile i društveno-političke. Podignete kulturni nivo, ljudi progledaju, sa druge strane da, da, onda vide koji ih laže. Lako vide. Da, znate, i to ima svoje posledice. Uh-huh. I mislim, nije nikako preterivanje kad se kaže da vlast, kako mi recimo imamo sad, sistematski kulturne sadržaje u medijima suzbije. A nekad se ta kulturna i obrazovna misija medija podrazumevala. E sad, da li je moguće sve ovo što se dešava u medijima, o čemu govorite sada, možemo da svedemo samo na izmenjene potrebe u savremenom društvu?
Mislim, da li su te potrebe savremenog auditorijuma te koje diktiraju takve sadržaje? Treba izmeniti mehanizam koji te potrebe stvara. Treba poći od jajeta, što se kaže, abo ovo, od samog početka. Znači, morate podići prvo taj nivo, a ne možete ga podići školom. To ne ide. Možete ga podići televizijom. I zato kažem, televizija je apsolutno džoker u špilu karata. Sve je to lepo, i knjige, i filmovi, i pozorište, i koncerti, i ozbiljna muzika, ali time vi ne možete podići taj osnovni nivo. Možete ga podići televizijom ako se ona koristi u opštem društvenom interesu, a ne u interesu jedne političke garniture. Narod čita, preterano je reći, izjavili ste, čini mi se, ne jednom. Da li je u prošlim decenijama, uprkos tim nostalgičnim predstavama o prošlosti prema kojima je sve bilo bolje, bila bolja i kultura čitanja? Pa sasvim sigurno jeste i opet to su neke logične stvari, jer prosto je bilo manje iskušenja, manje stvari koje su odvlačile pažnju od knjige. Ali je činjenica da to postoji i danas i ja uvek kažem, Bogu hvala što je tako. Mislim, dogod ima tog autentičnog interesovanja i tog nekog, te potrebe ljudi da dodirnu knjigu i da je otvore, da je omirišu, nade ima. Ono što vam je u profesorskoj inkarnaciji bila obaveza, u diplomatiji se pretvorilo u odmor i osveženje. Šta je čitanje danas za vas kad ste i formalno u penziji? Znate, ja sam sticajem okolnosti vek proveo uz knjige. To je još kao dete, od kako sam počeo da čitam, a vrlo rano sam počeo, pa onda, ja pamtim u srednjoj školi, kada sam se dočepao Dostojevskog, recimo sam 14 godina možda, toliko sam bio fasciniran, sam čitao cele noći bukvalno i onda nisam bio u stanju da idem u školu. I moj pokojni otac, koji je bio čovek od takta i razumevanja, on mi je zaista opravdanje davao da ne idem u školu nekoliko dana dok ne pročitam Zločin i kaznu, jer nisam mogao da se odvojim. Znači, imao sam taj neki odnos, kakav danas, pretpostavljam, se retko viđa. Ali opet činjenica da sam hteo da upišem arhitekturu. Neki moji najbliži drugari i drugarice su išli na arhitekturu. Mi smo onda mogli gde smo hteli da se upisujemo. Ja sam čekao u redu pred arhitektonskim fakultetom da predam dokumenta. Međutim, potrefio se neki lep jesenji dan i mene mrzelo da čekam i tako odem i upišem svetsku književnost. Ali onda sam ostao prosto profesionalno vezan za knjigu. Živim od toga celog veka i dan danas. Onda kad dođem kući pa se dokopam onoga što stvarno volim, a kad pogledam to što stvarno volim, to je bio i ostao, recimo, Sremac, koji je potcenjen pisac. Danas malo ljudi razume koliko je on sjajan pisac. Pa onda Čehov, koji je bio i ostao moja najveća ljubav u književnosti. Pa onda Vinaverovi prevodi, Dobrog vojnika Švejka, Klošmer, Tom Sawyer. To su sve ti vatrometi jezika. To su uživanje jedno koje sam ja sebi mogao da dopustim kad sam u diplomatiji. Došao bih kući, obavio dnevne poslove i onda počet uživam u knjigama kao što sam nekad davno na studijama uživao. A šta danas čini vaše čitalačko štivo pre svega? Pa opet sam, da kažem, vezan nekako za određeni problem ili određeno pitanje. To je za mene Sveta Gora, koja je meni uvek bila vrlo važna poslednjih 40 godina. Ja redovno odlazim tamo i obišao sam svaki manastir i svaki skit na Svetoj Gori. Do sad sam preveo dosta materijala o tome. Jednu knjigu sam završio i ona se već prodala, drugu sad prevodim. Onda sam napisao jednu knjigu koja ubrzo treba da iziđe o Hilandaru. To su, dakle, ja stalno pratim tu stručnu literaturu. I najzad,
što mi ostane malo vremena, to čitam krimiće. To me odmara, recimo, Ju Nesbe. Vidite, ti pisci koji su trileri, ali su na granici ozbiljne literature. To samo malo treba da bude zaista prava književnost. I to nije Ju Nesbe, recimo, takav primer. Ali bio je Simenon. Znate, da ima tu atmosferu koja je očaravajuća i tako autentična, jeli, i likove koji su čvrsto isklesani. Čudi me što danas niko ne objavi Simenona ponovo. Ove generacije ne znaju ko je on. A to je sjajno bilo. I zašto bismo danas u ovom vremenu, bremenitom različitim i pre svega problemima opstanka, rekli ostavi sve i čitaj? Pa to za mene, kad bi se prevelo neki direktan jezik, beži i spasava živu glavu. My